I ove subote pozdrav uživo iz studija televizije Zona Plus. Nema veće sreće nego kad imate više gostiju u studiju od broja koji ste planirali. A sreća bude utoliko potpunija, da tako kažem, kada emisiju posvećujem kulturi i umetnosti. I to u svim mogućim aspektima i u svim dijapazonima. Kao što sam najavila na društvenim mrežama, moje gošće, s obzirom da su pripadnice ženskog, da ne kažem lepšeg pola, su najavljene i potvrdit ću njihovo prisustvo i danas u studiju televizije Zona Plus. Ali tu je jedan gospodin koji nam se umeđu vremenu pridružio i to ne slučajno. Povod i tekako važan, i tekako značajan, a moći ćete i vi da posvedočite o onome o čemu ćemo danas govoriti u emisiji i o samom tom povodu i razlozima njihovog gostovanja. Pa da krenem redom, današnji život preko reda, kao što rekoh, posvećen kulturi i umetnosti, pozorišnoj, scenskoj i muzici. S moje desne strane, Brana Bajović, sopran. Brana, dobar dan i dobrodošla. Bolje vas našla. Zatim, gospođa Milena Injac, dirigent, redovni profesor Fakulteta umetnosti u Nišu. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Dobar Život preko reda. Dobar dan i vašim gledalcima. Hvala što ste me pozvali. Hvala vama. I glumac Niškog narodnog pozorišta, Aleksandar Marinković. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Nije odavno u studiju televizije Zona Plus, bar kada je reč o emisiji Život preko reda, bilo ovakvog kružaoka, da tako kažem. A kada je reč o aktuelnosti onoga što svoji gosti, moji gosti danas sa sobom donose, onda ćemo krenuti redom. Nadam se da se slažete da primat ima profesorka Injac. Nadam se, profesorka, da ste sredili svoje utiske sa putovanja sa kog ste nedavno došli. Montevideo vas je, koliko vidim, ako je suditi po slikama i po nekim impresijama koje smo imali na društvenim mrežama i niškim portalima, dobro dočekao. Pa jeste, to je stvarno bilo jedno divno putovanje. Vrlo sam srećena, zadovoljna što sam imala i drugi put priliku. Pre 7 godina sam bila prvi put na gostovanju u Montevideu, istim povodom da kao dirigent održim koncert sa tamošnjim orkestrom. Ove godine priključio se i hor, tako da sam imala preko 200 izvođača na bini, što je, mislim, fantastična stvar, jedna uvek divna i zvučna i vizuelna impresija za svakog umetnika koji se bavi ovim poslom. Preko 30 sati putovanja. Jeste, 33 tačno. U stvari, ova tri su od Niša do Beograda. Je li to naporno? Jeste. Kakva je vaša motivacija da prosto odete? Ovo nije prvi put. Znači, oni koji prate vaš rad i uopšte oni koji su ljubitelji muzike, klasične muzike i vašeg rada, znaju da stvarate dugi niz godina i da putujete širom sveta. Ali kakva je vaša motivacija? Vi premostite te hiljade i hiljade kilometara, a onda nastupate tamo pa nam se vratite. Pa jeste, za sada se još vraćam. Nadam se da će tako i ostati, ba da sve onako je veća želja da se zaista nešto kvalitativno desi i po povratku ovde. Zapravo da osetimo da se nešto desilo zaista u kulturi i da mi i osim toga što imamo jedno određeno veliko poštovanje od strane publike i auditorijuma, ja mislim da to važi i za glumce, i za muzičare, i za likovne umetnike i sve ostale stvaraoce u kulturi, trebalo bi naravno da se stvori neka, da kažem, malo bolja monetarna situacija za sve to, jer od umetnosti se i živi. Znači, neki ljudi i žive od umetnosti, a to smo svi mi stvaraoci. No, neka to ide na stranu i neka ljudi koji treba da razmišljaju o tome razmišljaju. Ja sam počastvovana time što sam imala ogroman izvođački aparat, što sam otišla u zemlju u kojoj je
o kojoj mi ne znamo mnogo, tamo nemamo ni svoju ambasadu, imamo samo počasni konzulat Srbije u Montevideo, to je zemlja znači Urugvaj. Srećna sam bila što ove godine nismo imali vize za Urugvaj, to je ono što je bitno, znači neki pomaci se dešavaju i na diplomatskom planu. A ono što je vrlo važno, to je da sam učestvovala u jednom projektu koji se zove El Sistema. On se pojavio i u Srbiji, nedavno su imali koncert u Beogradu, ali to nije to. To je još uvek neka, da kažemo, institucionalizacija tog projekta koji potiče iz Venecuele i uopšte sa tla Latinske Amerike i koji nosi sa sobom jednu divnu humanu poruku gde se deca, ali i omladina, do trenutka dok se oni zapošljavaju na nekim muzičkim poslovima, organizuju da pevaju i sviraju u orkestrima i horovima koji spadaju u taj sistem ili španski rečeno El Sistema, to je isto bukvalno znači sistem. Tu se oni i školuju i mnogi od njih završavaju čak i u velikim orkestrima sveta. Znači imam nekih primjera da iz Venecuele deca sviraju kad porastu, naravno, u Berlinskoj filharmoniji, znači polažući regularnu audiciju. Nikakva milost nije potrebna da oni to znaju, jer oni se sa strašću bave muzikom i od tuda moj poriv da ja volim da odem na ta područja Latinske Amerike, Centralne Amerike i Španije, jer oni imaju neki pristup koji mene možda malo smatraju ljudi, da kažem, strožom, krućom osobom kada me vide, takva sam po spoljašnjoj konstrukciji, ali više mi odgovara ta, da kažem, malo strastvenija veza sa muzikom i pristup koji omogućava da ono što imate u sebi i osjećate ispoljite na pozornici. Volim njihove stojeće ovacije, način gde oni zaista ispoljavaju radost prema muzici, prema onome što smatraju uspešno izvedenim, vrlo neposredno i bez ikakvog lažnog stida ili nekakvih uputstava koja mi imamo u Evropi da kad se delo završi, onda moramo samo da tapšemo i tako dalje. Rekao ste da ste strogi i kruti, citiram, ako sam to zaista sarkastična. Da li ste takvi i kao profesor? Pa nisam, vrlo se to, ova fasada se brzo prevazilazi, tako da, mislim, muzika ne trpi takav odnos između nekog ko je kreira i nekog ko daje odgovor na muziku. Naravno da probe, odnosno časovi, ja držim orkestar na fakultetu, pa evo i Brana zna između ostalog i sa operom kad radimo. Znači one sadrže i određene vrste sukoba koji mogu biti trenutni, ali oni se prevazilaze, naravno svakako da su trenutni, nekad su to sukobi mišljenja oko nekih sitnih detalja, nekad oko krupnijih detalja u muzici, ali sve jedno oni predstavljaju neki deo našeg posla, jer gde nema te vrste aktivnosti, ništa nismo uradili. Ako su svi samo vojska koja sluša i nema svoje pravo na mišljenje, onda smo na pogrešnom putu. Znači, samo konstruktivne svrhe. Ovo je ujedno i šlagvort za moje obraćanje Brani, da li je profesorka Injac stroga, s obzirom da ste sarađivali i da sarađujete, je li tako? Tako. I na fakultetu. Pa ona meni nije bila profesor direktno u tom, već smo sarađivale na tako divnim projektima, kao što je u pitanju opereta Slepi miš, kasnije opera, mnogi koncerti, tako da ja ne vidim tu dozu strogoće, već samo onoga što bi svaki umetnik trebao da, prosto neki način pokazivanja nečega što bismo trebali zapravo da shvatimo kako je. Ono što je kod vas aktuelno jeste nedavni koncert koji smo, odnosno, bilo je i nekih predstavljanja u medijima, ima i fotografija na društvenim mrežama. Fotografije ćemo videti malo kasnije sa vašeg putovanja, profesorka, i vaše Brana, ali o čemu se zapravo radi? Pa, posljednji koncert koji sam imala sa svojim triom, to je trio na ISA.
Mi sarađujemo već 10 godina zajedno, to je sastav koji traje od početka srednje škole, kasnije smo saradnju nastavili na fakultetu i mi smo koncert dobili u koncertno-izložbenom prostoru Fakulteta umetnosti preko konkursa, tako da smo se predstavili našoj publici, onako sa, da kažemo, slavili smo mali jubilej. Tako da koliko? Je to pa 10 godina. 10 godina. To je, da kažemo, naš prvi onako mali veliki jubilej. E pa čestitam vam onda na jubileju i drago mi je, lepe su fotografije, vidjet će ih i naši gledaoci malo kasnije. Aleksandar Marinković, glumac Niškog narodnog pozorišta, ja se izvinjavam, ali dame uvek imaju prvenstvo prolaza. Slušajući. E, drago mi je. Ima puno povoda, ali recimo da kažemo da je glavni za gostovanje našeg poznatog glumca jedna predstava, zove se Parti. Imate prilike i večeras u 20 časova da je odgledate u Niškom narodnom pozorištu i ukratko hoćemo da otkrijemo onoliko koliko je dovoljno da zaintrigira naše gledalce o čemu se radi u predstavi, a ja ću ih zaintrigirati već sada kad kažem da telefon televizije Zona Plus je otvoren za vaše pozive. Delimo najpre 3 puta po 2 karte za gledaoce ove emisije, a onda ćemo otkriti i ostatak nagradne igre koja se odnosi na samo pozorište u Nišu, odnosno biletarnicu, preciznije rečeno. Dakle, Aleksandre, vi ste producent i glumac ove predstave koja predstavlja nešto iz života, tako svakodnevno. Je li tako? Da, evo kratko. Znači, ja i moja koleginica Jasminka Hođić smo koproducenti. Iz razloga što naše pozorište sagledava i pametno, čini mi se, reaguje na situaciju da kada ljudi iz pozorišta i glumci imaju, kako da kažem, svoju neku inicijativu i neku ideju i kada u repertoarskom smislu postoji neka rupica i mogućnost da se nešto u repertoarskom i žanarskom smislu novo donese, eto, mi se malo više energije i producentskim ambicijama napravili smo jednu komediju, pravu, po tekstu Marka Kamoletija, jedan fenomenalan francuski pisac koji piše samo komedije, koji je zaista veliki pisac. Napravili smo jednu zanimljivu priču i jednu ono, ozbiljnu i pravu komediju koju igramo na sceni repertoaru Niškog narodnog pozorišta. Kratka fabula. Jel te to interesuje? Da. Da. Dakle, muž brzo ispraća ženu kod majke na vikend, daleko, da provede vikend, a njemu dolazi ljubavnica čiji rođendan treba da organizuje u svojoj kući jedan mali parti. Rođendan ljubavnice? Da, da, da. U da, svom da. Stanu? Jeste, jeste. A žena na putu? Žena kod mame. Da, da. I njegov kum dolazi da zakamuflira situaciju zbog komšija, a on je organizovao catering agenciju i treba dođe kuvarica koja treba sve to da pripremi i sredi. Žena ne ode kod mame jer je mama dobila navodno grip i počinje parti u tom stanu, odnosno u toj kući koji je kulminativan i eksplodira potpuno. Uspeli smo da gledaoce zakovemo za sedište i da cilj nam je bio da smeg bude svih sat i po. Tako evo imamo da prvog gledaoca na vezi. Halo, dobar dan. Dobar dan. Predstavite se. Jasmina. Jasmina, hvala vam što gledate emisiju Život preko reda. Da li možda imate neko pitanje za mog gosta, odnosno moje goste danas? Htela bih da pozdravim sve goste u studiju, da im poželim srećne prvomajske praznike i istovremeno da vas zamolim za karte. Svakako dobijate već samim pozivom. Vi imate prava da iskoristite ovu mogućnost. Aleksandre, Jasmina, samo molim vas ostavite podatke kod kolega iz režije, a mi da uprostimo priču podatkom da ne dolaze u televiziju Zona Plus gledaoci koji se sada jave. Nego će na biletarnici Niškog narodnog pozorišta na svoje ime moći da podignu kovertu sa kartom. Čeka ih od posle emisije, znači će moći da podignu karte. Dakle, karte podižete na biletarnici. Predstava je večeras u 20 časova. Na biletarnici Niškog narodnog pozorišta, posle emisije, 3 puta po 2 karte, 018 415 0703.
predstava Parti u Nišu. Evo da vidimo spot, pa se vraćamo u studiju. Ovo je ukratko ono što ćemo videti večeras u predstavi Parti u Niškom narodnom pozorištu od 20 časova 415 0703. Podelili smo dve karte, delimo još dva puta po dve za večerašnju predstavu, pa ukoliko želite da veče provedete recimo u pozorištu i uz to se nasmejete, onda je predstava Parti pravi izbor za vas. Profesorka, lepo je videti na jednom od niških portala onako naslov koji glasi "Dobro jutro iz Montevidea, Milena Injac diriguje u Urugvaju". I pričali smo o tome kako je to tamo izgledalo sadržinski, kvalitativno. Interesuje me, vi ste dirigent i, kao što rekao, redovni profesor Fakulteta umetnosti u Nišu. Diplomirali na odseku za dirigovanje u Beogradu, nekih 1992. onda magistrirali. I postoji li neka definicija, uslovno rečeno, šta je to zapravo dirigovanje? Za one koji su neuki, ja nisam muzički obrazovana, ali me baš interesuje onako, koji je smisao vašeg rada? Čime vi sve upravljate dok dirigujete jednu kompoziciju? Pa, mislim, ja ću dodati, evo, ja sam i doktorirala. Od skora postoje i te doktorske studije, tako da, mislim, što zbog toga što sam ja takva kakva sam, a što zbog toga što sam, naravno, profesor univerziteta, pa je sasvim normalno da čim se pojave doktorske studije, da profesor univerziteta
pa bio on i redovni profesor, bi trebalo da ima taj doktorat koji se pojavio i u našoj zemlji. I milo mi je što je to iz umetničke oblasti, što nisam morala da lutam po društveno-humanističkim da bi doktorirala i tako dalje, što to baš iz oblasti dirigovanja kod Darinke Matić-Marović. Skoro sam uzela i diplomu, tako sve mi se namestilo u ovom aprilu mesecu. Čestitam. Hvala vam lepo. Što se tiče same neke definicije dirigovanja, ja bih sad tu dala vama jedno poređenje. Vrlo će se to brzo razumeti. Neću praviti definiciju, mogla bih, ali definicija se obično vrlo malo toga razume, osim ako su neke matematičke formule u pitanju ili neka fizika, hemija. Tu su egzaktne nauke, pa nekako to ide tako. Što se tiče dirigovanja, vidi se, to je naravno vizualna umetnost. Mislim, vi jeste leđima okrenuti publici, ali ste en face prema ansamblu, a to je ono najvažnije, jer ansambl na vas reaguje, a odjek je opet u publici. Zapravo, dirigovanje je ono što vidite vizualno. Dirigent pokreće ruke. Kako on pokreće ruke? Postoje određene šeme kako se to radi i one su standardizovane svuda u svetu, ali one nisu ništa posebno. One se zovu taktiranje i to može da nauči, evo i moja ćerka koja je ovde, sticajem okolnosti, u studiju, pa mogu i neki, da kažemo, vrlo ljudi koji nisu uopšte ni u kakvoj vezi sa muzikom, čak mogu da budu i sa nekim vrlo slabim sluhom, ali recimo sa dobrim ritmom, i mogu da nauče da taktiraju. Taktiranje je zapravo obeležavanje. To učiš deca u osnovnoj školi. Tako je. I to je zapravo obeležavanje, znači, rukom protoka vremena. Znači, mi to kažemo, obično imamo taktiranje na 2, na 3, na 4 i sve ostalo već spada u neki profesionalni domen posla. Naravno da ima i na 5, i na 6, i na 7 i vrlo su sada to sve već komplikovane strukture i to se već izučava malo van osnovne škole. E sad, ostalo što, znači, po tome ispada da bi stvarno i dete moglo da diriguje horom ili orkestrom. Međutim, ono što je bitno, znači, to je sastav te muzike, sadržina njegova, odnosno njena, i vaš odnos i kreacija koju pravite u odnosu na sadržinu koju dobijate iz nota. Znači, vi morate kao dirigent da znate da analizirate muziku, da znate da je svirate, da umete da odsvirate partituru, a ne samo da, recimo, skinete sa YouTube-a one neke čuvene interpretacije koje postoje. Mislim, ima nekih ljudi koji to rade obično na početku karijere, mladi se time bave. Naravno da moraju puno da upijaju neke stvari i da kopiraju, ali suština posla... To je lakši put. Lakši put, ali nije iskren, nije istinit i nije, naravno, produktivan. Samo da ispoštujemo jednog gledaoca na vezi. Dobar dan. Nema gledalca na vezi, neko nije bio dovoljno strpljiv, ja se izvinjavam. 415-07-03, javite se, delimo još dva puta po dve karte. Tako da suština priče je zapravo da zatvorim tu taj neki pogled na dirigovanje, jeste animiranje ansambla. Znači, bilo koji ansambl koji imate, vi morate da animirate da svira ili peva onako kako vi kažete. Ali ansambl ili orkestar bi mogao da izvede kompoziciju i bez dirigenta. E pa to treba probati i probali su već ljudi. Čak su stavili i robota umjesto dirigenta. To je, mislim, jedna neorganizovana masa. Bez obzira što robot taktira, ali on nema oči, on nema misa, on nema sugestiju koju daje ansamblu. Zato sam izgovorila ovu reč koju je koristio nekada naš profesor Dojica, čuveni niški dirigent, da treba animirati ansambl. I to je prva zapravo definicija koju sam naučila. Kad još u srednjoj školi sam i ja razmišljala šta bi to trebalo da znači da diriguje i šta to poseduje moj profesor, pa kada on radi, ja onda pevam nekako drugačije nego kad neko drugi stane ispred mene. Znači, onda je dirigent
i nužan i dovoljan uslov za izvođenje jedne, za dobro izvođenje kompozicije. Dirigent je baš nužan, tu nema govora. Veliki solisti kad sviraju, recimo, ansambli sa solistom, pa bez dirigenta, taj veliki solista se u jednoj svoj određenoj meri ponaša kao dirigent. Samo što, naravno, nema vremena da se bavi niti mogućnosti da nema četiri ruke. Znači, pa dve da koristi kao dirigent, dve da svira. Recimo, čuveni naš Nemanja Radulović to radi sa svojim ansamblom. Zato što on ima specifičan odnos prema muzici, njemu nije potreban dirigent jer bi gubio suviše vremena na objašnjavanje nečega što već i onako animira i imputira u ansambl. Aleksandre, ono što je dirigent u izvođenju jednog dela klasične muzike u pozorištu je to ko? Nemamo mi vrste institucije koji bi mogli napravimo takvu komparaciju. Mislim, verovatno misliš na reditelja koji je na u procesu... Nekog koji je dirigent, uslovno rečeno, koji je preneseno. U procesu stvaranja predstave manje ili više neophodna ličnost, to sad... Posle rata, u smislu 40-ih, pre toga nisu postali reditelji, nego vlasnici trupe, vođe trupe koje je ujedno i glumac, reditelj, producent i sve. Institucija reditelja učvrstila se i nastala u Rusiji, a i kod nas posle, i sada prosto bez reditelja je nemoguće zamisliti jedan ozbiljan pozorišni proces stvaranja predstave. To nije baš... skroz tako istina, ali ako podrazumeva velika rediteljska imena i autore od formata, a takve imamo, onda je to okej, ali i reditelja ima raznih. Tako da, eto, da napravimo tu neku malu komparaciju. Kada je izvođenje predstave u pitanju, onda ta kolektivna igra i odnos i tema i naš zanat diktira sve i nijedan čovjek nam nije potreban. Eventualno publika sa tim nekim svojim reakcijama na određenim mestima. Koja može da usmerava. Pa i usmerava i definiše i tako možda, ali to je tako malo kroki, eto. A za predstavu partije imamo nekog na vezi. Halo? Da. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u emisiju Život preko reda. Hvala. Predstavite se. Vasiljević Vladislav. Vladislav. Da. Hvala vam, Vladislave, što gledate emisiju Život preko reda i što ste nam se javili. Jel imate neko pitanje za nekog od mojih gostiju? Pa ne bih imao trenutno ništa. Hvala vam na javljanju. Svakako, karte podižete na biletarnici Niškog narodnog pozorišta posle emisije. Ostavite podatke kolegama iz režije i ne dolazite u televiziju Zona Plus, već, kao što rekoh, pravo u Narodno pozorište. Hvala. Delimo još dve karte. A kada je reč o biletarnici... Da, ne bi bilo loše da još jednom samo ponudimo da je predstava večeras u 20 časova. To je jako predstava važno. Parti večeras u 20 časova u Niškom narodnom pozorištu. Jedna lepa komedija. Komentarisat ćemo ukratko sadržinu. Već je kolega, odnosno glumac Aleksandar Marinković najavio sadržinu, ali ćemo onako, čini mi se, svi biti dovoljno motivisani da iskomentarišemo svako iz svog ugla. Ono što je još važno, da od 17 časova na biletarnici Niškog narodnog pozorišta možete da podignete, kako smo rekli, prvih 15 sugrađana, jel tako? Prvih 15 sugrađana, da. 6, jel? Između 17 i 18 časova, eto, karta će biti 50%. 50% redovne cene, znači od 17 do 18 časova na biletarnici Niškog narodnog pozorišta. U tih 15 se ne računaju ovi koji su osvojili karte u emisiji Život preko reda, tako da smo danas velikodušni. 415-0703, javite se vi ipak da osvojite dve besplatne karte, a ostali sa 50% popusta. Brana, otkud pevanje? Otkud? Talenat verovatno postoji od rođenja, ali zašto baš takvo opredeljenje biti operski pevač u Srbiji? Sa jedne strane, da ne kažem da je retkost, ali i sa druge strane, prosto nešto što može da obećava. Možda u idealnim uslovima, ali ako je suditi po nagradama i priznanjima koje si dobila u svojih koliko godina? 25. 25, ako je suditi po
svim muzičkim i ostalim kulturnim manifestacijama u kojima si učestvovala, onda to nije uzaludan posao. Sve ono što si učila, školovala se, muzički obrazovala i na kraju masterirala, je li tako, upravo u oblasti solo pevanja. Samo da ispoštujemo jednog gledaoca, da mi ne ode kao maločas, pa se vraćamo na pitanje koje sam postavila. Brani, dobar dan. Dobar dan. Predstavite se. Miljković Snežana. Snežana, hvala vam na javljanju. Hoćete gledati predstavu Parti večeras? Da, da. Od koliko je sati, samo recite mi, od 20, jel? Od 20 časova u Niškom narodnom pozorištu. Ostavite podatke kolegama iz režija. Da li za nekog od mojih gostiju imate neko pitanje? Ne imam, hvala. Hvala i vama. Znači, u 20 časova karte može da naša gledateljka podigne već posle emisije na biletarnici Niškog narodnog pozorišta. Ovim je završena nagradna igra u ovoj emisiji. Kao što smo rekli, od 17 do 18 časova na biletarnici prvih 15 sugrađana koji dođu mogu da podignu karte po ceni nižoj za 50%. Da, to je to. Brana, vratimo se malo pređašnjem pitanju. Ja sam zapravo muzikom, roditelji su me od malena naravno usmeravali ka pravim vrednostima, ka pravoj muzici. Puštali su mi klasičnu muziku, kako to i preporučuju između ostalog da je to dobro i za decu. Međutim, ja sam prosto želela da počnem da se bavim pevanjem i krenula sam da idem na crkveni hor Branko. Tako da je tu zapravo počela moja muzička karijera i ljubav prema muzici. Kada? Pa to je otprilike kada sam imala 8 godina. I onda sam želela, pošto sam se isticala, želela sam da upišem dalje muzičku školu. Bila sam, da kažem, starija, da upišem bilo koji instrument. I onda me jedna prijateljica odvela kod profesorke Nite Ferle-Žeraković i ja sam polagala prijemni. Međutim, te godine sam bila najmlađi kandidat. Položila jesam, ali bilo je dosta starijih od mene i onda ja nisam, naravno, upisala te godine. Tada sam imala 13-14 godina i, naravno, pošto sam ovako po prirodi jako i temperamentna i uporna, ono što želim, to uvek težim ka ostvarenju toga. Tako da sam ja onda sledeće godine upisala prvi razred niže škole. Uporedo sam polagala prijemni i za gimnaziju Bora Stanković. Završila sam matematički smer. Kasnije upisala srednju muzičku kod profesorke Anite. Ona me je posle možda 2 meseca učenja pevanja odvela na prvo takmičenje gde sam dobila nagradu, tako da sam shvatila da je to u stvari ono čime bih ja želela da se bavim u životu. Ali naravno, pored toga, tu je bio i sport i ljubav prema životinjama, pa su svi mislili možda da ću upisati i veterinu, ali to je ostalo za sada samo na muzici. Završila sam. Znači, bilo je tu više mogućnosti potencijalnih. Pa tako je, tako je, da. Mislim, ja sam prosto, onako da kažem, svestrana. Sada sam, diplomirala sam kod profesorke Aleksandre Ristić ovde u Nišu. Trenutno sam student Filozofskog fakulteta, upisala sam još jedan master, tako da... Na kojoj? To je master predmetne nastave, to je za nastavnika muzičke kulture. Tako da, mislim, nadam se da ću upisati i dalje doktorske studije, s obzirom da je sada otvorena mogućnost, kao što je profesorka rekla, ali to u nekom budućem periodu, pošto sam ja zapravo još uvek mnogo mlada za... Ima vremena, tako mlada, a tako ostvarena i obrazovana sa potencijalom koji će se tek realizovati, odnosno ispoljiti u daljem obrazovanju. A kad jedan glumac završi akademiju, odnosno školuje se za taj poziv, kako izgleda dalji njegov put, da ne kažem životno putešestvije? Koliko je izvesno da će jedan glumac zaraditi svoje parče hleba, a koliko je potrebna sreća da jedan glumac može da živi od onoga za što se školovao? Kada je školovanje u pitanju i to pozorišna akademija i još pozorišno školovanje, ja sam mazohista u izvesnom smislu, pošto sam ja prvo završio srednju glumačku školu u Nišu koja je postojala.
pa sam onda završio akademiju, a posle akademije sam pa skoro 7 godina bio asistent na fakultetu na klasi koju je držao Irfan Mensur, drugu klasu je držao Branislav Lečić, to je akademija koja je postojala ovde u Nišu, jedna tako ozbiljna pozorišna škola od koji, iz koje su izašli neki mladi glumci koji igraju sad u Niškom narodnom pozorištu. Tako da je škola jedno, a sudbina glumca posle završene akademije je nešto sasvim drugo. U moje vreme, kada sam ja počinjao, bilo je neuporedivo lakše jer je produkcija bila veća i mogućnost za rad i u drugim pozorištima i za zapošljavanje je bila veća. Sada je to, ne znam, smišljam termin koji bi mogao da kažem, ali mislim da je to za mladi glumce danas blagi užas i kako da kažem, jedno opšte beznađe. Nema stalnog zapošljavanja, produkcija je minimalna ili mala, s aspekta nekih drugih medija, tipa film ili televizija, takođe je prilično skromno, a hiperprodukcija je velika jer ima postoje nekoliko akademija, puno. Tako da se mladi glumci snalaze, budu tvoje kolege, rade na televiziji, snimaju reklame, nahuju crtane filmove i javljaju se stalno na kastinge. To je jedna, kako da kažem, jedna neizvesnost i jedan ozbiljan problem s mog aspekta gledano. To je prilično obeshrabrujuće za one koji žele da upišu neku glumačku akademiju nadam u ovom trenutku. Nadam se da jeste obeshrabrujuće i da treba oko dva puta razmisliti kad se krene na taj put, biti racionalan i konkretan i u tom smislu mogli bi da se lažemo i zavaravamo, ali sudbina današnjeg mladog glumca je jako teška i time bi trebalo da se pozabavi i struka i država. To je jedno ozbiljno pitanje. A kad je neko više nego dovoljno talentovan, zar nije grehota obeshrabriti čoveka koji ima talenat baš za glumu? Jer u svakom poslu se odmah prepoznaju talenti, ne samo u umetnosti, prosto generalno u životu. Moje iskustvo i kao glumca i kao pedagoga pre neko vreme je da izuzetne talente i one istinske zaljubljenike u naš posao ne možete obeshrabriti u ovakvim izjavama na televiziji ili čak i razgovorima i time. Moji roditelji su, sećam se ja nekad davno kad sam bio i pred početkom obrazovanja, bili ljudi koji su osluškivali i podržavali i mene i mog brata, koji je, by the way, veterinar. Da. Ali su bili prilično racionalni i ukazivali na negativne aspekte, na moguće probleme i odluku prepuštali nama, jel? I kad verujete u sebe, kada neki talenat i osjećate i neki zov kad je taj posao u pitanju, onda ni roditelji, ni ovakvi negativni komentari koje ja, neće vas sprečiti. Ali, mislim da je fair i pošteno reći, moj lament ovaj na televiziji je više upućen, šta, kako da kažem, mislim, državi, sistemu, da to nije problem samo u glumi, da znate, to je problem i u ostalim aspektima umetnosti, i u slikarstvu, i u muzici, i tako. Ta, kako da kažem, briga i koncentracija na mlade ljude i mogućnost davanja njima posla i mogućnosti nije velika. I ona bi trebala da bude ozbiljno pitanje. Profesorka, šta vi o tome mislite? Pa ja mislim da sam ja već u prvoj rečenici u današnjoj emisiji nešto načela u vezi toga. Mislim, kada ste me pitali kako sam se ja vratila iz Urugvaja, to je bilo stvarno jedno teško vraćanje, jer morate se vratiti u ovu našu, kako kaže kolega Aleksandar, surovu umetničku stvarnost, gde ste u jednoj borbi za opstanak, za posao. Mislim, ja sam na univerzitetu, ne borim se za posao, ali moj posao na univerzitetu nije posao koji je jedino moje interesovanje. Moje interesovanje je kontakt sa našim orkestrima, sa orkestrima u okruženju, sa drugim. Znači, i mnogo lakše se kontaktira sa inostranstvom u vezi realizacije koncerata, poziva iz inostranstva, nego sa domaćim. U Nišu to nije problem. Znači, Niški simfonijski orkestar zaista do sada, nadam se i u buduće, pružao dosta mogućnosti i mladima i nama iskusnijima da se iskažemo, da imamo koncerte. Sa Beogradom imamo slabu komunikaciju što se toga tiče, jer to je potpuno zatvoren prostor. To je jedan
monopolski prostor raznih interesnih pa i umetničkih grupa i toga ima i umetnosti. Sve se misli da je naš posao vrlo fin, jeste. Kada nas gledate u našem okruženju, kada mi delujemo, znači na sceni, a iza scene ima tu dosta i ometanja, omalovažavanja, pokušaja da se nečiji talenat saseče nekim, da kažem, namernim, ružnim delovanjem, što malo smatram i delom našeg mentaliteta. Pa dobro, ali da li to smatrate problemom koji se ne može prevazići ili vrlo teško u nekoj budućnosti? Može, to je prosto stvoreno je takvo okruženje. Znate, mislim, postoji neki, ono kao u biologiji, mislim, imate, rođeni ste sa nekakvim takvim refleksom ili ste ga stekli, znači rođeno, stečeno, e pa mi se sad nalazimo u jednom stečenom stanju koje je vrlo, vrlo stečeno i stvaralo se decenijama. Znači, to smo mi svi gledali i nismo se trudili da delujemo, da bismo bilo šta ispravljali. Sad se nalazimo stvarno onako kao kad gledate svoj odraz u bunaru i vi ste negde dole. Ali to ste vi i vi možete da se osvestite i da kažete ne, ono je samo odraz. Znači, ovo ne mora da znači da treba dugo da bude neko realno stanje. Ali prosto je vrlo potrebno da se zna da su u kulturi potrebni ovako obrazovani ljudi, kao što smo nas troje ovde u studiju. Naravno, tu smatram i vas, ali pošto niste baš iz struke, znači zato sam rekla nas troje. Ali svakako vi ste nas pozvali da pričamo o tome, tako da dovoljno imamo svesti svo četvoro koliko je to važno i koliko je važno u kulturi imati ljude iz struke. Vrlo važno. Kod nas se malo to drugačije gleda. Zavisi. Znači, zavisi kako, ko, u kom gradu, gde, recimo. Bila sam, gostovali smo skoro u Kragujevcu. Meni se tamo dopalo, evo, tamo su neki ljudi iz bivše one neke grupe, osvajači, ako se sećate, ne znam, mi smo malo stari, malo znamo, ja bar mogu za sebe da kažem. I oni vole muziku, vole, ako rade u tom muzičkom centru u Kragujevcu, oni to stvarno rade sa ljubavlju i rade to dobro i to je onda meni u redu. Znači, treba postavljati ljude koji su iz kulture da rade u kulturi. Mada, recimo, ja sam se u Urugvaju srela sa jednom drugom koncepcijom i ona je vrlo meni zanimljiva jer ono je grad, Montevideo je grad kulture, znači na svakom koraku. Rekla bi, recimo, ukratko, ja sam se interesovala koji su ti ljudi koji vode tu SODRE organizaciju, zapravo to je i organizacija i simfonijski orkestar se tako zove. I cela zgrada se tako zove, kulturni centar SODRE, koji je na 10 spratova, izgrađen 2009. godine. Mi tako nešto nemamo, mi tako nešto moramo da imamo. Ali ne tako što ćemo da kažemo nekom arhitekti i pravi sad nešto po nekoj našoj zamisli. Problem malih država je u tome što one ne žele da kopiraju, a zapravo moraju da kopiraju, jer mi nismo izmislili sve to. Znate, u vreme premokranjca mi nismo imali klasičnu muziku i o čemu onda pričamo? Znači, dajte da vidimo šta sad ćemo da smislimo kako se prave te partiture i sve. Mislim, nemoguće. Moramo da importujemo nešto što nemamo i bilo bi dobro videti kako se to tamo radi. U SODRE, o celoj toj organizaciji, na čelu svih sektora se nalaze političari. Profesionalni političari. Da li su oni po vokaciji advokati ili šta god, ali oni su profesionalni u politici. Međutim, oni pošto znaju da upravljaju, a ne znaju šta treba drugo da rade, jer nisu iz struke, oni angažuju najbolje ljude iz struke, koji uopšte nisu u politici. Dobro. I onda umetnički direkt, oni su umetnički rukovodioci, umetnički direktori određenih sektora. Zato vam je Julio Boca, koji je najbolji latinoamerički plesač, baletan, umetnički direktor baleta u Montevideo. I zato imate fenomenalne predstave, jer on zna kog dalje treba da angažuje od igrača. On lično više se ne bavi igranjem. Bavi se tim poslom za koji je određen, umetnički direktor. Razumete, svako zna se gde je ko. Ovo mi nešto svi bi sve hteli. Da, ako smem da se nadovažem. Naravno, da. Sistemska stvar. Evo, kao što je iskustvo ovo iz Montevideo, mi smo skoro gostovali sa predstavom Drita
u Niškom narodnom pozorištu, u Temišvaru, u Rumuniji. I ja sam nekoliko dana bio, mislim, bili smo nekoliko dana tamo, imali smo priliku da vidimo i posetimo sve, pored toga što smo i igrali, budemo onako dragi gosti. I sad kad dođem i razgovaram sa ljudima, primećujem da ljudi, na primer, uopšte nisu svesni koliko je, eto, primer, ta Rumunija, konkretno Temišvar, ono, svetlosnu godinu daleko od nas i po organizaciji u svakom smislu kao država, a da ne govorimo o umetnosti, o broju premijera, finansijama, budžetu institucija, repertoaru, statusu umetnika u svakom smislu. Pazite, Rumunija koja do juče smo imali neki tamo stav nadmen, sada je to jedna ozbiljna, velika, organizovana zemlja. Znači, tu nema mnogo izmišljanja vruće vode, prosto trebamo da vidimo od uspešnijih, boljih, od onih što su ispred nas. Eto, Evropska unija gde je, tu nema nikakvih problema, tu nema apsolutno greške. Treba da učimo od boljih. Ja bih iskoristila samo jednu priliku da se nadovežem. Recimo, čujem da se šuška nešto o jednoj zgradi nekoj novoj, priča se već neko vreme, o nekoj novoj zgradi koja bi zapravo bila neka vrsta nekog kongresno-koncertno izvođačkog određenog centra sa jednom velikom binom i tako dalje u Nišu. U Nišu. To bi trebalo praviti isto tako po tom sistemu, copy-paste. Neko je negde video nešto što je dobro, hoće da iskopira i da stavi. Drugo, moje mišljenje, ono što sam, čime sam ja bila oduševljena u Montevideo, to je da je to multipraktik zgrada. Znači, vi imate tamo prostor i za druge umetnosti. Znači, dešavaju se i pozorišne predstave u određenim drugim salama. Ima nekoliko sala, ima jedna ogromna u kojoj se dešavaju i opera. Recimo, operske predstave, baletske predstave. Bila sam prisutna, to je stvarno potpuno impresivno sve kako deluje. Znači, nemaju ni tamo, ne znam koliki novac, ali žele i izdvoje ga i nađu ga, usmeravaju ga iz određenih kompanija u kulturu da bi bili ponosni da imaju kulturu. Znači, vi današnju publiku ne možete samo da ugurate u pozorište ili samo u simfonijski orkestar. Meni fali kod nas u Nišu što smo mi prosto malo separisane ustanove. Možda bi jedna takva multipraktik zgrada, da je tako nazovem, dovela mešanu jednu publiku, znači gde vi kao ljubitelj, recimo izložbi, performansa iz te oblasti, dolazite, vidite performans, ali ste videli i nekakav pokretni ekran na kome se prikazuje spot, u kome se reklamira neki drugi događaj, tipa eto, balet ili koncert ili šta god, pop koncert, sve jedno je, sve to kultura. Danas je mnogo toga kultura. I onda ste poželeli da odete i to da vidite. Znači, morate da imate jednu ponudu jedinstvenu na jednom mestu, informacije da biste želeli i onda kad krene publika da se meša, da se pravi jedna simbioza, to je mnogo važno. Onda viđate stalno jedne iste ljude i neke nove kojim se pridružuju. E, to je to bogatstvo kulturno. Brana, da li potrebe mladih umetnika, vaših saradnika, kolega i vršnjaka opravdavaju priču koju smo upravo čuli, profesor Kinje? Slažem se u potpunosti. Prosto smatram da mladi, kažu, nisu dovoljno upućeni gde mogu da idu na neki koncert klasične muzike. Prosto smatram da su društvene mreže jako dobre za to, da možete na taj način reklamirati. Međutim, problem je prostor gde izvoditi koncerte. Mi imamo simfonijski orkestar, imamo pozorište, ali opet to pozorište, imamo salu fakulteta umetnosti gore u Knjaževačkoj, jako je akustična i sve, ali mislim da smo mi u Nišu navikli da nam je sve tu blizu i onda, ajde, kao gde ću da idem u Knjaževačku, to je daleko. Međutim, da je neko u Beogradu, naravno, išli bi verovatno. Tamo ima dosta više sala, više mogućnosti, ali mislim da bi baš bila dobra ideja tako napraviti jednu zgradu gde možete sve moguće objediniti kulture, prosto, tako da je, videti. A da li ima među mladim ljudima interesenata
koji će biti publika na tim koncertima. Kakvo je uopšte, kakav je odaziv mladih ljudi kada su koncerti? Evo sad smo imali, jel tako, vi ste imali koncert vašeg trija i je li bilo posećeno? Jeste. Mislim, čime onda motivišete mlade ljude da dođu i da slušaju klasičku muziku? Ja sam imala prilike da pevam na pedagoškim koncertima gde su nastavnici, profesori iz škola dovodili decu. I prosto sami nastavnici i profesori su prilazili kao gde možemo da vodimo decu na koncerte i ja sam im proslijedila naravno link da vide gde mogu sve, doduše i ja na društvenim mrežama postavljam gde mogu da prate ta dešavanja i deca su počela da dolaze. Tako da imamo gimnazijalce, dolaze nam i dosta mlađi. Imamo tu decu iz tih nekih školica gde uče muziku. Onda prijatelji moji koji uopšte nisu iz oblasti ni muzike, ni umetnosti, iz nekih drugih branši, prosto smatram da sam ih ja zainteresovala time da dođu da me čuju. I smatram da je svaki i moj solistički koncert i koncert mog sastava i bilo koja pozorišna predstava ili operska predstava da su posećeni. Kada je reč o pozorišnim predstavama, jednu priču, nedavno sam u razgovoru sa svojom mamom saznala da je pre, ne znam, više od 30 godina. Ne znam koliko vi to znate, ali prosto sam sigurna da jeste tačno. Svaka pozorišna predstava u gradu Nišu bila događaj. Možda vi to znate, profesorka. Kažu da su događaj u smislu posećenosti, u smislu broja ljudi koji su dolazili da gledaju predstavu. Kaže da je ispred pozorišta skoro svake večer ili sad svakog vikenda, ne držite me za reč, bila ogromna gužva, da je plato ispred pozorišta bio i osvetljen i pun ljudi i da je zaista, kao što sam i rekla, svaka predstava bila događaj. Eto, u tom smislu. Ima li nade da se ta vremena vrate? Uslovno rečeno. Moje pozorište uglavnom nema problema sa posećenošću i sa publikom. To je moje lično mišljenje. I stvar je druge prirode. Tretman kulture i svest šta kultura znači za državu, naciju i u svakom smislu, jel? Je nekada bio drugačiji, a drugačiji sada. Dakle, sada smo potpuno sklonjeni u zapećak i sada su prioriteti nešto drugo i samim tim se ta vrsta, da kažem, glamura, to što ste vi rekli, a u stvari jedna normalna i svakodnevna stvar, da ljudi imaju potrebu i naviku da gledaju velike i dobre pozorišne predstave koje su takve jer se o njima brine i produkcijski, jel? A ne kao sada su pozorišta ostavljena na milost i nemilost i sama sebi da se snalaze, krpe sa to malo budžeta i pokušavaju da jednu skupu igračku, a to je pozorište, ista je stvar i sa operom. Mi u istoj kući radimo, u smislu koristimo Niško narodno pozorište i zapravo radimo tamo. Dakle, to je jedna skupa i ozbiljna igračka, ali to je jedna suštinska i jako važna stvar. Dogod se u političkoj filozofiji naše države ne bude shvatilo da ove stvari koje su sada prioritet, a očigledno ne menjaju ništa, jer se u našim životima, ni u ekonomskom, ni u svakom drugom smislu, decenijama ništa ne menja. Moje lično mišljenje, upravo zbog toga što je kultura stavljena u zapećak, što je svest naroda, a kultura i obrazovanje su prioritetne stvari koje se brinu i koje utiču na svest naroda, takva kakva jeste. I sa takvom svešću, sa tom vrstom, kako kažem, apatije i odnosa, mi idemo unazad ili smo u najboljem slučaju na nuli i stojimo u mestu. Kada bude neko u ovoj državi shvatio istinski pravi značaj ovoga što naše malenkosti rade, a i neki drugi i veći ljudi od nas, tada će sistemski biti drugačije, tada će ovo što mi radimo uticati na svest ljudi i tada ćemo biti ozbiljna, mislim, ozbiljna država, ozbiljan narod i ta će se ta vremena o kojima vi pričate i koje su bile šlagvort za ovaj razgovor, da kažem, vratiti i bit će sve u redu. Ovako. Ja sad ne mogu da kažem da je to niti optimistična, niti pesimistična vizija. Ja, ako mene pitate,
ja sam generalno optimista. Zato što mislim da se ni mi mnogo tu ne pitamo. Znate, kao mi smo nešto bitni i mnogo važni. Mi samo sad čekamo na red kad ćemo, kako ja kažem, biti na dnevnom redu nekome ko odlučuje kad ćemo mi ući u taj sistem. Mi možemo pomoći svojim angažmanom ili odmoći sami sebi, ono, kako da kažem, da ne komplikujem suviše stvari, ono, našom apatijom, našom pričom, a tamo ta Rumunija ili taj Montevideo, jeste, to je super tamo, ali mislim, kod nas se bolje živi i bolje je kod nas. Nije bolje. Naravno, treba da se ugledamo na ljude, trebamo da idemo tamo gde su pametni otišli, tamo gde se bolje živi, da vidimo kako oni rade i da to preslikamo, copy-paste ovde kod nas. I onda će biti apsolutno sve u redu. Zato sam optimističan. Idemo na EPP blok, a onda u samu završnicu današnje emisije Život preko reda. Ostanite sa nama. Dobitnici karata za večerašnju predstavu Partiju u Niškom narodnom pozorištu su Jasmina Jović, Vladislav Vasiljević i Snežana Miljković. Već posle emisije mogu da preuzmu svoje karte i 15 sugrađana ili gledalaca od 17 do 18 časova mogu da dobiju karte na biletarnici Niškog narodnog pozorišta po ceni nižoj za 50%. Čestitam dobitnicima i zahvaljujem što gledaju emisiju Život preko reda. Samo da ispoštujem jednog od prijatelja ove emisije, a to je Brestovačka banja Srpska kruna. Jedna od najlekovitijih banja Srbije. Izuzetan smeštaj i cene povoljne. Ukoliko ne znate gde ćete za ove prvomajske praznike i ove predstojeće slobodne dane, onda neka Brestovačka banja bude vaš izbor. Telefon 030 477 078 i 030 477 079. Smeštaj i restoranske usluge, oaza mira i tišine. A cene, švedski sto od 599 dinara, deca do 10 godina gratis, pa onda noćenje sa doručkom 1250 dinara, masaža, hidromasaža i ostali oblici masaža od 600 dinara pa naviše. Iz Brestovačke banje vam poručuju da je to vaš dom kad niste kod kuće. Ja se zahvaljujem prijateljima ove emisije. Vraćamo se na umetnost, kulturu i muziku. Ja sam pripremila izvesne fotografije profesorke Milene Injac i drage Brane Bajović. Evo sada ćemo da vidimo te fotografije i da brzo onako prokomentarišemo s obzirom da imamo još malo vremena. Profesorka, da, ovo je... To je plakat, zapravo njegov deo, na kome, evo, vidite, piše maestra Milena Injac. Znači, tamo je maestro muškarac, a maestra je žena, postoje žene dirigenti. Ovo je ta sala. To je sala Sodre od 2000 mesta i evo vidite, to je preko 200 ljudi na sceni. Dečji hor je samo bio 95. Ovo su neke fotografije koje su bile interesantne. Ne, do sada sa ovog gostovanja. Ovo sam ja probala mate, čuveni njihov energetski napitak i verujte, posle toga nije mi trebala voda par sati. Ovo je onaj legendarni stadion, Estadio Centenario, na kome su, iz onog filma našeg Montevideo. Video, da. Da, i tu se, ovo sam ja pored plakata u toj, ispred Sodre. I kako se vi osjećate pored tog plakata gde je vaše ime i prezime? Pa osjećam se sjajno. To je zaista nešto, jedan divan osjećaj. Levo od plakata zapravo u toj gornjoj levoj polovini, tu se ne vidi, nalazi se pokretna reklama. Znači, to je kao neki LED ekran zapravo, gde stalno idu reklame za sva dešavanja koja se dešavaju u tom kulturnom centru. Tako da to je stvarno divno. Onda jednog trenutka izađete ispred hotela koje je preko puta i vidite svoju reklamu koja ide vaš ime i prezime. Kažu da je ovo bilo sa nekom premisom od strane Ministarstva kulture u Urugvaju da ne treba elitizovati klasičnu muziku, nego je učiniti
dostupnom i pristupačnom svima. Upravo tako, da. Zato su izveli i ona fotografija na stadionu. To je onaj stadion, na njemu piše još uvek 18. juli 1930. godine, kada je prvi mundijal održan. I on slovi za stadion Muzej svetskog fudbala. Ništa se nije promenilo, osim što malo to sve renoviraju, da kažem, drže u funkciji. Naravno, mislim, navijači su izuzetno bučni. Ja sam prisustvovala i meču u jednom delu, znači prvi deo meča između Penjarola i Nacionala. Sam gledala, to je bilo baš onako, stvarno, i muzikalni su mnogo, vrlo lepo pevaju, ali su bučni užasno. A uveli su upravo zbog te buke i zbog mogućnosti da izbiju sukobi između navijačkih grupa. Oni su uveli sada po prvi put muziku, odnosno mini koncert od 4 kompozicije, od kojih jedna bila Oda radosti Beethovena i neke njihove, da kažem, latino autora. Uveli su kao hor i orkestar, ima koncert, znači da bi dali dostojanstvo jednom fudbalskom meču, znači da se to ne bi pretvaralo u huliganski sukob. Impresivno. Impresivno, zaista. Da. I da vidimo fotografije, moje druge gošće danas. Brana, samo ćemo kratko da prokomentarišemo. To su fotografije i sa ovog koncerta koji je bio. Ovo je najava. Ovo je trio Naisa, jel tako? Ko su kolegi? Ovo je nešto od ranije. Da, ovo je opera Sevilski Berberin. Da, ovo je predkoncert. Ja sam imala koncert skoro u Beogradu, u Muzeju Narodnog pozorišta. To je bio moj solistički koncert. Ovo su deca iz srednjih škola koja su u poslednje vreme zaista redovni posetioci svih dešavanja u organizaciji Fakulteta umetnosti. To je, pretpostavljam, više nego dovoljna podrška. Tako je, i zbog toga smatram da ima mladih koji su zainteresovani za klasičnu muziku i da klasična muzika i ozbiljna muzika nije toliko ozbiljna i strašna i da može biti jako zanimljiva apsolutno svima koji vole umetnost i mi smo tu da ih naučimo da vole umetnost. Baš tako. A kada je reč o pozorišnoj umetnosti, da još jednom pozovemo, jel tako, da animiramo naše sugrađane i sve gledaoce emisije Život preko reda, one koji su van Niša, da, ako već do sada nisu, da zavole pozorišnu umetnost. Ima tu mnogo interesantnih stvari, nismo stigli danas o svemu da diskutujemo. Da. Gde me interesuje sama suština tog glumačkog poziva. Koliko je teško odglumiti nekog drugog, a koliko je teško odglumiti sebe. Da, ima i ona, to je laž, ali nedaleko od istine, da glumac 2 sata posle predstave, kad izlazi iz te uloge koje je radio, čak ne odgovara ni pred zakonom, ako nešto uradi od tih... Jel da? Da. Koliko je to vrsta posvećenosti i koncentracije i ulaska u neki drugi lik i tako. Ja bih iskoristio završnu reč, samo da kažem da kogod nema srčanu manu i fizički može da izdrži sat i posmeha, neka dođe večeras da pogleda jednu pravu veliku komediju, The Party u 20 časa u Niškom narodnom pozorištu. Ja ću doći, vrlo rado. Evo, sama sam se pozvala, kako reče moj gost na početku emisije. I vidimo se posle predstave u glumačkom salonu da prokomentarišemo, da vidimo. Može. Jesi preživela. Može, vrlo rado. 20 časova Niško narodno pozorište, ali ne samo večeras. Kada još mogu da vide naši gledalci ovu predstavu? Nažalost, ja u ovom trenutku mogu samo da kažem da mi gostujemo u drugim gradovima u maju, a tačan datum i termin jedne ili dve predstave u maju ću ti naknadno poslati da prezentiš. Dobro, znači biće još... Tek smo počeli. Baš lepo. Želim vam puno sreće. I evo na kraju za dve dame, za sada, po jedan skroman poklon parfumerije Black Marathon. Moj gost će dobiti poklon naknadno, žao mi je zbog toga, ili ćete ga lično preuzeti u parfumeriji Black Marathon, koja svake subote brine o mojim gostima. Ulica Obrenovićeva i Voždova, telefon 520443, ali je zgodnija varijanta da njihovu ponudu pogledate na društvenim mrežama. Kao što ja videh, maločas akcija je u toku, prolećno spremanje se privodi kraju, tako da iskoristite
svaku mogućnost i svaki popust u parfumeriji Black Marathon. Kozmetički salon Sonja, tretmani lica na kojima će vam koža biti zahvalna. Ali to nisu samo tretmani lica, njihova posebna, da tako kažem, disciplina jeste iscrtavanje obrva, senčenje usana i drugih kontura, da tako kažem, na licu. Dakle, salon Sonja, Niš, Obrenovićeva, 21/1, telefon 257-060. Ali i pored te trajne šminke koju Sonja radi zaista proverenim serumima, odnosno pigmentima, tačnije rečeno, ja vam preporučujem tretmane za ovo doba godine, tretmane lica na kojima će vam, kao što rekoh, koža biti zahvalna. A o mom izgledu brine butik Dušan Stil u ulici Cara Dušana. Počinjem da se zbunjujem na samom kraju ove emisije. Cara Dušana, 30, 35 i 50. Prolećne boje su stigle u ovim buticima, a ove adrese su butici za sve članove porodice, i za muški, i za ženski pol, i za decu. Ja se zahvaljujem damama iz butika Dušan Stil koje brinu svake subote o mom izgledu. Evo da pogledamo i flyer. Hvala vama što ste bili danas uz emisiju Život preko reda. Neka tako bude i narednih subota. Zahvaljujem se mojim dragim gostima. Za predstavu smo već rekli i više nego dovoljno, ali neka ove dve dame samo u jednom minutu prokomentarišu ono što smo čuli od glumca Aleksandra Marinkovića apropo sadržine ove predstave. Jel da je to slika, nažalost, i prilika našeg današnjeg društva? Muž otprati ženu, dođe ljubavnica, pa se proslavlja njen rođendan. Liči na to, liči recimo. Liči na naš mentalitet, ali dobro. Mislim... Dobro, ovako meni to ide stvarno uz neki dobar fromaž, što bi rekli da je lep sir francuski. Da ne uplašimo branu, ona tek treba da se uda. Ne smemo, moramo da brinemo mladima. Da. Neka ostane onda na ovome. Zaključak i sud o takvom događaju doneće svako ko odgleda predstavu Parti u Niškom narodnom pozorištu. Ja sam vas pitala, ja bolje da nakomentarišem sadržinu ove predstave. Nisam baš kompetentna, a i pokazala sam neznanje u toj oblasti života. Svakako vam se zahvaljujem na ovom gostovanju. Nadam se da vam je bilo prijatno i želim da se vidimo opet ovde u nekoj od narednih emisija sa nekim novim povodima i interesantnim pričama iz belog sveta, iz našeg grada, a da to bude malo optimističnije. Aleksandre. Dogovorili smo se. Hvala još jednom, hvala vama, dragi gledaoci. Bio je ovo Život preko reda. Vidimo se i za 7 dana s velikim zadovoljstvom. Svako dobro, prijatno.